došla cura na vrelo, izgubila vreteno, kolenika, kolenika, vreteno, kolenika, kolenika, vreteno. Sve živo se sruši, bre, nema deka da mine čve, bre. Deka, pa ja tu kaminu, čeke telefona, tu kamin zvon. Da li? Ha? Čeke, alo? Čeke, bre, pa sin mi ovija telefon mi dada, on ne može se snajde čovjek, ne znamo deka je. Čeke. Alo? E, ti li si, bre? Da ti kažem te, sad idem te, kažem bre, sve živo se sruši, duvare popadaše, dva idem. Ali, beo na pogrebenije be. Pa mi totko si otide, pa se iznapiše bre, te sad ja si pobego ni pijani, polegaše ni u dvorat. Pa onija, pa na jod, znaješ li ga? On pa padal bre u toa, u trnjete, da dva ga izvadiše. Pa na jedni ja bre više sinovete da dojdu, će kupiro tekove, ne se znaje. Toliko su pijani počeše da poju, stvarno, tva do sas ne je bilo čovjek da umre od pojanja, no se pobarka na nodat. Da. Ko ima novo? E, sad će ti kažem sa smene ko ima novo. Podnel sam tužbu protiv mene na sud. Da. Podnel sam, zato što sam sve pogrešil do svega. Kve greće sam napril, za sve sam podnel tužbu. Podnel sam tužbu što na glasanje kaj do, grešno sam teko glasal, bre. I da me kazne poditno što sam glasal pogrešno. Drugo, slušaj, bre. Poče da imam mornice teko ne može da spim dobre. Ja mislio deka ne pijem rećiv sad, ne može, lekove piješ. Pa rekao, hajde, može i to vas sam napisal u tužbu tu, deka ne pijem lekove da podhitno da me kazni sudat. I rekao deka ne pijem, pa uvečer ne može da spim. Babe, davi me nešto, guši, oni kažu duhove, i dopri babičćena tam nam. Pa, a? Pa kaže, nekova didu da ti bajuli, ne znam. Ama ja znaš ko naprisa, najedem se vasulj. I, ama kođa uvečer se nakusam, i celu noć prdim i nema problem sa niti me guši nešto, deka će duh da se zavrti kigate koja prdiš. Kvo bre? Dobro, aj čekaj babička toga. Kvo kaš ti od tamo? E, pa okam te da dojdeš bre, šiker nema. A mam bre, ti se stije šiker. Liza pri slatka, pa čoveci će ni doju nagosje. A bi sveći drugi den šiker kupujem, ko kaga ližeš da mu se ne vidi. Ti od ti dena pogrebeni ste se iznapili, gledam, poješo tamo. Ili pa davaš na drugoga. To je kreo ta bre, ti što rabotiš bre. Ki kvo vreme dojde bre na pogrebeni čoveci da poju. A, će ispitam ja to rabotiš. Dobro, ajde. Aj to ne napre ko što trebe, te ću lezne mačkata, će izjede sve živo. Idi donesi šiker od zadruga tu bre. Da, pošao sam za šikerom. Ajde, čekam, pobrže idi, ajde. No pa da ne zaboravim, pošao sam za šiker. Pošao sam za šiker. Pošao sam za šiker. A kućka ako zaboravim, posle me pravi mene, kaj ti ne znaješ ništa. Pošao sam za šiker. Eee, deda Risto, bre! A? Kako praviš, bre? Da deka si pošao, bre? Dobre sam, mama. Ti me prekinu. Sad za kvo sam pošao ja u Zadru tu? Eee, ko te pa ja prekinu, bre? Da ne znaješ ti slučajno. Da ne te ispratila babičkata za brašno? Eee, da, za brašno. Eee. Dobre što me podsjeti, bre. E, dobre. Dobre li se seti, ajde sa sreću neka. Ajde, ajde. Pošao sam za brašno. Za brašno sam pošao, da znajete. Pošao sam za brašno, da ne zabavarim ono. Ta kućka ima 100 puti da kaže ne razbiraš ništa. Ne pamtiš, skleroza, pošao sam za brašno. Pošao sam za brašno. Ono pa svinju u zadrugu tu laze ta.
Zatvaraj tuka, pošel sam za brašno. Za brašno sam pošel. Ehej! Dobar den, dobar den, ki ko ste? Dobar den, Aristo, ki ko si bre? Ja sam dobre. Lele, ki gate, vidim tebe, onoko ka svet mi se otvori bre. Kazuj sad, za kvo si došel? Lele, za kvo mi ispratila babičkata sega? Ti stalno zavoraš, ono sve živo ima tuka, glede. Te ti kromidilu kako sakaš. Sjelska prodavnica bre, sve živo, ja gledam u džakove, sve živo ima. Ti za kvo si došel da ne te... Da ne su ti ispratili za sol? Za sol? Vidiš ki ko će pogodim ja bre. Dobre što me podsjeti, daj mi sol, ajde. Nema prodavač ko mene, gledaš. Daj mi sol, lele. Sve znam za ko, čitam te za ko ste ispratili, te ti soli. Dobro, zapišu te tratku, ben, nje sam ponel pare, babička tam i ti ko. Ajde, sa sreću neka. Ali hvala ti što me podsjeti za ko sam došel. Ima te veći pametni, ben, znaj za ko si pošel, bre. Da te podsjeti za ko si pošel. A ne, babičkata ne razbira ništa da ti kažem. Te ti sa sol, babičke, ki kvo? Te bre sol, tuka sam ti donel. Ma što si sol donel bre? Ki kvo? Pa li ti isprati za šićer bre? Šićer? A ba ajde sklerozo jedna, te ti sol tatuva pa ako sakaš u zime, ako ne, će me praviš mene sklerotičan. A tebe koga su ti čavkete mozaka ti spile? Kuh, budala bre! Kuh, što narod ima bre! Ne bege! Ne bege! Skleroza nijetna je! Ne tebi ima za ništa već! Ostarelo pa uglupelo! Sklerotična babička ne razbira za kvo me ispratila! Pa, ma ajde bege tamo! Što te pa tebe ispratija? Trebaš ja da si idem da si uznem! Dem se zadozil tamo, dem se za potrebe! Nije se zavrtula, bre, to. Znači, nemaš ko...